Mi smatramo da je Tigar Obuća izuzetno bitna fabrika za budućnost Pirota, za zapošljavanje ljudi. Suočeni smo i mi i fabrika sa problemom. Želimo da taj problem rešavamo i želimo da pružimo punu podršku rešavanju tih problema. Učinit ćemo sve da i ličnim kontaktima i zvaničnim kontaktima stvorimo uslove da ova fabrika počne da radi onako kako treba da radi, jer kao nosilac jedne od najsavremenijih tehnologija u svojoj oblasti u Evropi, ona mora da bude lider u toj proizvodnji. Mi smo već imali neke kontakte i sa ljudima iz Centra za vanredne situacije i sa ljudima iz vojske i ostalo. Pokušat ćemo dakle da te kontakte ojačamo, da ova fabrika odradi svoj deo posla, ima radnu snagu, ima tehnologiju, na državi je da pomogne i mi kao pojedinci želimo pomognemo. Tu smo se sa novim rukovodstvom upoznamo, da vidimo šta zajedno možemo da učinimo, jer smatramo da je Pirot veoma, veoma važan grad koji treba da se razvije, da povuče razvoj celog ovog kraja.